Besplatan pristup bežičnom internetu predstavlja sve rasprostranjeniju uslugu koja se nudi korisnicima ugostiteljskih objekata, hotela, tržnih centara, aerodroma, čak i vozila javnog prevoza. Većina korisnika nije svesna da se na taj način izlažu značajnom riziku od gubitka podataka, kao što su fotografije, poruke, lični podaci, lozinke i informacije o bankovnim računima. Svaki put kada povežete mobilni uređaj na otvorenu javnu mrežu, bez obzira na to da li ste unosili lozinku ili ne, izlažete svoje podatke veštim napadačima koji znaju kako da dođe do njih. Sajber kriminalci mogu da presretnu vaš pristup bežičnom internetu kroz tehniku čovek u sredini i na taj način dobiju uvid u kompletan saobraćaj. Druga mogućnost je da ste se povezali na lažnu mrežu koja imitira mrežu vašeg omiljenog kafića, ali kreiranu od strane sajber kriminalaca. Ako ste ostavili mogućnost deljenja fajlova u javnoj mreži, napadači će to iskoristiti da vam pošalju fajlove inficirane malverom. Ukoliko koristite javnu mrežu, potrudite se da to činite što bezbednije. Onemogućite automatsko povezivanje uređaja na otvorene mreže. Čim završite korišćenje, isključite se sa otvorene mreže. Obratite pažnju koje stranice posećujete. Preporuka je da to budu sigurne stranice sa prefiksom HTTPS. Izbegavajte plaćanja i proveru stanja na bankovnom računu, kao i unos osetljivih podataka i aktivirajte dvofaktorsku autentifikaciju. Koristite VPN koji će kriptovati saobraćaj. Ako ste se prijavili na nalog elektronske pošte ili druge aplikacije, promenite šifre čim pristupite sigurnoj mreži. Birajte javne mreže koje zahtevaju unos lozinke. Redovno ažurirajte sistem i antivirusne programe, ali ne dok ste na otvorenim mrežama, jer napadači mogu da vam podmetnu instalaciju virusa. Za više informacija o bezbednosti na internetu posetite internet stranicu Nacionalnog CERT-a Republike Srbije www.cert.rs.